Da, evo, ovo je odlična uvertira za našu narednu temu Skok u budućnosti preko Otvorenog Balkana. Sa nama je premijerka Srbije Ana Brnabić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Videli smo, ovaj prilozi su bili deo ovog obraćanja u Palati Srbije. Međutim, u opoziciji je to bio šok. Njihova ambicija je što gore, to bolje u Srbiji. Kaže, obećao skok, a doveo nas na ivicu ambisa. Vučić u stranci dali rok od godinu dana da vrati litijum u igru. Neki su komentarisali da je to sve bilo zbog Kosova, zbog ovih tablica, zbog ko zna čega. Oni bukvalno ne znaju čime teže mogu da se pomene. Da li sa izbornim porazom ili sa ekspom i planovima, šta će, kako će Srbija izgledati 2027. Bukvalno ovakvi ljudi će biti suviši na političkoj sceni u toj novoj Srbiji. Pa da, dobro jutro svima i hvala vam na pozivu. Ja zaista želim da iskoristim koliko god mogu vremena i danas i u narednim danima da pričamo o programu dalje, o programu Srbije 2027. Skok u budućnost, zato što je to priča o pobedničkoj Srbiji, o Srbiji u kojoj mladi ostaju, u kojoj se ljudi koji su otišli u inostranstvo radi školovanja ili radi posla vraćaju. Boga mi svakako i Srbija u koju dolaze mnogi stranci da je posete, ali da ostanu ovdje i da žive i da rade, zato što ja duboko verujem u to da je Srbija zemlja budućnosti. Predsjednik Aleksandar Vučić je dao predlog, inicijativu da mi u stvari građanima predstavimo sve te programe, projekte na kojima radimo do 2027. godine, ne samo zbog toga što je dobro da građani vide šta sve planiramo, kakve snove sanjamo i šta ćemo sve uraditi zajedno do 2027. godine, već i zbog toga što je sada zaista stavio fokus na jedan, rekla bih, važan termin, a to je socijalna kohezija. Da mi svi zajedno radimo na ovim stvarima i zbog toga su i ovi videi koji ste puštali i važni i govore o tome kako svako od nas i svako pojedinačno učestvuje na neki način u ovim projektima. Svi mladi ljudi, oni vide sebe u tom projektu. Tako je. I mi kada smo došli na ideju da zamolimo ljude da nam iz svih krajeva Srbije snime sami sebe, snime i pošalju te video poruke, mi smo dobili zaista na stotine video poruka. Mogli smo da imamo na hiljade i razmišljam kako to u budućnosti dodatno da predstavimo, zato što su svi bili presrećni u stvari da na neki način pokažu šta se dešava u njihovom gradu, u njihovoj opštini, u njihovom mestu i šta su njihovi planovi do 2027. Na primjer, imali smo Vučka iz Gorobilja kod Požege koji planira proširenje proizvodnje, gde njemu mnogo znači recimo autoput do Požege. Imate onda ljude na Kablaru koji kažu posle 60 godina se država nas setila i nastavit ćemo da se borimo zajedno sa državom za naš kraj. Imate ovog prelepog dečaka koji je rekao, u moju školu je uveden brzi internet, ja sada mogu i ovako da vam se javim iz moje škole. I još neke stvari koje će se dešavati do 2027. godine i to će zaista biti u potpunosti drugačija zemlja, iako smo mi već zajedno sa svim našim građanima već mnogo, mnogo uradili, Srbija ima još mnogo veći potencijal. I naš narod ima još mnogo veći potencijal. I svako pojedinačno ima još mnogo toga da pokaže svetu, a 2027. godine Srbija je domaćin specijalizovane svetske izložbe i tada ćemo na kraju krajeva pokazati to potpuno novo lice Srbije, 15 godina od promena u Srbiji, također i simbolički, šta je to sve što je Srbija mogla da uradi, na koje načine sve da se promeni i šta to ima na kraju krajeva i da ponudi svetu. E sad, da se vratim na vaše pitanje,
Ja vidim da je nikada veća frustracija u opoziciji zbog ovog programa i u njihovim medijima. Naravno, meni je sasvim iskreno žao zbog toga, zato što mi je nevjerovatno da neko u ovakvom programu ne može da prepozna... Ima tu i mladi ljudi, mogu sebe da nađu, da mogu su i oni da nađu. Tako je, ba, vidite. Ja sam nakon prezentacije programa ostala sigurno još 45 minuta tamo sa svim uglavnom mladim ljudima koji su bili u publici, a koji su došli recimo iz naučno-tehnoloških parkova iz Čačka, iz Niša, ali i mladim ljudima povratnicima iz inostranstva koji su se vratili iz Sjedinjenih Američkih Država sa univerziteta kao što je Harvard i bili na toj prezentaciji i prišli mi nakon prezentacije i rekli kako možemo da pomognemo, kako možemo i mi da radimo u tom timu koji predvodi Aleksandar Vučić, da neke od ovih stvari izguramo, ali takođe i ono što je još važnije u tom smislu društvene kohezije gde svako od nas gura svim srcem i svom snagom za ovaj projekat i vidi kakva Srbija sve može da bude. Evo, mi imamo neke ideje, hajde da se, imate vreme da nas primite, da mi izložimo ideje kako bi još neke stvari mogli da uradimo. Onda smo tamo imali ljude koji su se vratili ne samo iz, mislim, iz zapadne Evrope. Imali smo osobu, momka jednu koji se vratio iz Čile. Imali smo neke ljude koji su se vratili iz Kine, koji su svi bili tamo i saslušali čitav taj program i rekli ovo je nešto u šta mi verujemo i želimo zajedno da radimo. Bila je jedna devojka, upravo sa njom sam ove nedelje zakazala sastanak, koja se vratila iz Italije i ona je rekla ja sam radila u timu koji je organizovao Expo u Milanu. I imam ideju kako neke stvari možemo, koje su oni dobro uradili, kako i mi možemo da ih uradimo, tako da smo odmah zakazali sastanke, nastavljamo da radimo dalje. Dakle, o tome se radi. Nije ovo stvar, rekla bih, jedne političke stranke. Ovo je zaista par excellence stvar naše države. I kada tajkunski mediji i ta, nažalost, takva opozicija kakva je, ne može da nađe ni jednu lepu stvar koju će reći o tom programu, onda to govori evo, o tome koliko im, je, stranu, evo, koliko im je teško u stvari što... Vučić i ti si na ovoj karikaturi obećao skok, doveo nas na ivicu ambisa. Zamislite, evo sad da kažem da obećao... Taj generacijski napor cele zemlje, naroda, da se Srbija digne, da postane svetska metropola, da je to ambis. Pa, možda za njih privatno. Oni kažu u ovom trenutku, dakle, on je obećao, valjda je obećavao, je skok, pa nas je sada doveo na ivicu ambisa. Da vam kažem, oni jako dobro znaju da je to toliko daleko od istine da ne može, zaista ne može biti dalje od istine. Jer kada su njihovi bili na vlasti i kada je narod 2012. rešio da ih pošalje zauvek u političku istoriju, nama je nezaposlenost u Srbiji bila oko 26%. Nama je nezaposlenost danas 9,1%. Je li to ivica ambisa? Nezaposlenosti od 26%, no nezaposlenosti od 9%, rekordna zaposlenost. Pa da ne govorimo o putima, fabrikama, stranim investicijama. Pa evo da vidimo prosečne plate. Tada su bile oko 330 evra. Sada je prosečna plata u Republici Srbiji, vidjet ćemo krajem februara za decembar, ali to je otprilike 830 evra. Dakle, 330 evra je bilo lepo i ljudi su svašta sebi mogli da priušte, a 830 evra je ivica ambisa. Ali guverneri Narodne banke, državni sekretari iz tog doba kažu da je više tih 300 evra nego ovih 800 ili 1000. Da, pa tako su oni vodili politiku. Njima je bilo lepše, zato što su oni bili najbogatiji. Oni su bili gospodari života i smrti. Oni su bili ti koji su odlučivali ko će da radi, a ko neće da radi. I sve je bilo bazirano na korupciji. Na kraju krajeva, da nije, ne bi neko mogao da se obogati 619 miliona evra za 10 godina. Kada imate nezaposlenost od 26%, vi znate da vi morate da date novac da biste se zaposlili i to se zaposlili uglavnom
u nekim državnim institucijama, lokalnoj samoupravi ili javnim preduzećima, zato što privrede nema. Zatvorene. Tako je. Nezaposlenost mladih je bila preko 51%. Tako da vi razumete da je u stvari Aleksandar Vučić spasio Srbiju od sigurnog bankrota koji nam je pretio, i to po rečima i Svetske banke i Međunarodnog monetarnog fonda, i doveo nas do toga da smo mi ekonomski prosperitetna zemlja koja je mnogo uradila, ali da vam kažem koja, kao što smo i pokazali, može još mnogo, mnogo, mnogo više. E sad, zašto oni na taj način toliko brutalno lažu da je to toliko providno? Pa dobro, to pokazuje u stvari njihovu frustraciju ovim programom do 2027. godine. I da vam kažem, svi oni koji govore ba to je samo lista lepih želja, ba to su bajke, da vam kažem, najveći broj tih projekata koji su predstavljeni je već pokrenut. Evo, ako pričam recimo o ovoj temi, to je bila druga tema, ubrzana modernizacija Srbije, koju sam predstavljala ja i Jela Begović i taj deo dualnog obrazovanja koju je predstavila Gabriela, ti svi projekti su već pokrenuti. Bio4 kampus, već su počeli pripremni radovi u decembru prošle godine. To je investicija od 450 miliona evra. Što se tiče nove faze naučno-tehnoloških parkova i novih naučno-tehnoloških parkova u Kruševcu, recimo, pa nova faza u Čačku, pa nova faza u Nišu, tu su već završeni i tenderi. Dakle, ja očekujem da mi tokom februara postavimo kamen temeljac. To su projekti koji se neće završiti od 2027. godine, već i kraj 2025. godine, za Bio4 kampus kraj 2026. godine. Mi imamo superkompjuter u državnom data centru za dalje razvoj veštačke inteligencije, koja jeste jedan od najvećih izazova današnjice i svakako će najdramatičniji mogući način izazivati promene i u radnoj snazi, i o tome kako se radi, kako radi privreda, kako radi državna uprava. Ali mi već imamo superkompjuter i mi smo već budžetirali dodatnih 30 miliona evra za unapređenje tog superkompjutera i da do kraja 2024. godine, dakle ove godine, kupimo još jedan superkompjuter. Dakle, to su sve stvari na kojima mi radimo. Razlika tu je, opet, to je jedna, ja zaista opet moram da odam pohvalu Aleksandru Vučiću, zato što je njegova ideja bila, ali ja želim da mi to predstavimo svim našim građanima, čitavom našem narodu, da bi ljudi podelili taj entuzijazam sa nama, da bi videli šta je to što sve radimo i da bi se svako prepoznao u tom planu. I zbog toga je bilo važno, mi kada smo predstavili Srbija 2025, to je bio više nekako viši nivo, opšti ciljevi. Ali ovdje je njegova intencija bila da i ljudi koji žive u Lebanu, i ljudi koji žive u Vlasotincu, i ljudi iz Kragujevca, i iz Loznice, iz Kikinde, i sa Kablara, i Ovčar banje, i Medveđe, i Sjerenske banje, da vide, da se vide i da vide koje stvari mi sve radimo i planiramo, i onda smo i njih pozvali da preko ovih video poruka i oni učestvuju. To je ta socijalna kohezija, i ovo je, ja mislim, treći put jutros da to ponavljam, zato što je, mislim, to je, baš sam pitala predsjednika, prvi put sam čula da na taj način govorite o socijalnoj koheziji. Evo, predsjednik je rekao da ti radiš na regulisanje Ovčarsko-Kablarske klisure, jedno rajsko jezero, ali koje je, evo, mulj, trska, ovo sve treba očistiti, i ti se već godinama boriš da ovo, kad ga put zaobiđe, da bude jedan centar turiški. Zato što je to taj integralni razvoj, kako smo mi to nazvali, nije samo ravnomerni regionalni razvoj, to je mnogo više od toga. To je da vi pokažete ljudima da kada radite jednu stvar, da paralelno razmišljate i o nekim drugim stvarima koje treba srediti, da kada završite jedan projekat, već automatski pokažete potencijal Srbije u nekim drugim delovima. Tako da je tu bila ideja, kada mi završimo autoput do Požege i izmestimo saobraćaj konačno iz
prelepe Ovčarsko-Kablovske klisure. I to će biti rajska oaza. Tako je, da mi u stvari završimo i taj projekat i da nekako našoj zemlji vratimo ove predele zaista prelepih prirodnih odličja i da pokažemo da smo na svaki način odgovorni. Tako da se godinama stvarno već bavimo time i velika zahvalnost svim meštanima iz Ovčar Banje i sa Kablara, jer su nam pružili toliko mnogo pomoći i dali nam snage i energije da se zajedno borimo, da ja ne znam, bez njih to ne bi bilo moguće. Bez obzira na snagu države i financije koje imamo, opet da ti ljudi, da njima nije toliko stalo, ne bi to ni tako išlo. Ali evo, vi revitalizujete prirodu, pravite turističke rajeve u Srbiji, a s druge strane vas napadaju da hoćete da otrujete Srbiju, da uništite, da evo, otvorite rudnik litijuma. Juče si morala da reaguješ da to baš i nije tako, iako je vlada Srbije u jednom času pod pritiskom pristala da se zamrzne projekat Rio Tinto. Evo, vidimo i predsjednik Vučić u Davosu vodio razgovore i Savo Manojlović je iskoristio juče priliku, kaže, ma kakav Expo, oni samo vraćaju litijum u igru, a vidimo jednu grozničavu borbu u Evropi gde se zemlje takmiče. Ko će prvi otvoriti rudnik litijuma? Ko će otvoriti prvu fabriku litijumskih baterija? Trebalo je da u Indiji Volvo otvori fabriku električnih automobila, jer to bio taj projekat. Ali evo, neko je plaćen ovde da to sruši, da blokira evropske koridore i vi se borite da se to vrati. Ne možete vi da... Oni kažu da se vrati zemlja u Podrinju vlasnice. Pa nije niko njima oteo zemlju. Oni su tu zemlju prodali. Ti si juče o tome govorio. Pa da vam kažem, pod jedan, neverovatno je koliko koji stepen neodgovornosti i nepoštovanja prema ljudima pokazuju. Prvo, ti ljudi ne kriju da su oni plaćeni da nanesu neku štetu Srbiji. Tako je. Mislim, ne kriju. Kriju, Boga mi, ali u današnjem svetu gde se na kraju krajeva i fondacije, kao što je Rockefeller fondacija koja, na primjer, finansira neke od tih nevladinih organizacija, hvale time i transparentno pokazuju da ih finansiraju, te stvari je teško sakriti. Mi samo to pogledamo i onda kažemo narodu da narod zna da u stvari iza toga neko drugi koji ima neki interes da finansira takve stvari. Kome je interes da neka druga zemlja otvori rudnik litijuma? I da postane konkurentnija i da se razvija brže i da sami... I tamo je normalno da je to plaćeno, da se... Normalno je da je to njihov interes. I normalno da se svako bori za svoj interes. Jedino što je nenormalno da neko ovde zarad šake dolara se bori za tuđi interes, a ne za interes svoje zemlje. Ali dobro, nekima su dolari prioritet broj 1 ili evri prioritet broj 1, ne Srbija. Ok, i to je legitimno. Ja, meni nerazumljivo, ali ok, legitimno. Ali da vam kažem šta je tu... Viždija Srbije je veličina njihovog džepa, ništa više. Tako je. Ali ovo što se... I to se stalno ponavlja sa tim optužbama. To me sad mi je taj Savo Manojlović podsjetio na Miloša Jovanovića, kada je Miloš Jovanović rekao, kada je Aleksandar Vučić putovao u Ohrid, e, ide tamo da potpiše nešto. Aleksandar Vučić kaže, ne, ne idem ništa da potpišem i ništa neću potpisati. Laže, potpisat će. Ajde mi odmah da izađemo na ulice, da on ne bi izdao, da ne bi prodao. I to mu pričaju svi oni koji su sve izdali i sve prodali. On je bio savjetnik Samarića za Kosovo kad smo izgubili. Tako je, koji je sedao u svom kabinetu i ništa nije uradio 2004. godine kada je trajao pogrom nad srpskim narodom na Kosovo i Metohiji, kada su paljene naše crkve i manastiri, ali da ne idem u tu digresiju. I onda Aleksandar Vučić ode u Ohrid i ne potpiše ništa. I kaže, dobro, nisam ništa potpisao, a vi što ste lagali, hoćete se... Hoćete uputiti izvinjenje našim građanima, oni kažu, nikad nismo rekli da ćete nešto potpisati. E tako je i ovaj Savo Manojlović kaže, Aleksandar Vučić je zakazao konferenciju Skok u budućnost da bi objavio narodu da ponovo počinje
projekat Jadar. I Aleksandar Vučić na tokom prezentacije kaže: ne, nisam, niti je to moje da odlučujem, vi svi znate moje mišljenje, ali to je na sledećoj vladi da odluči, na kraju krajeva nekako i na narodu, da imamo tu debatu oko toga, a moj stav svi znate. Dakle, ništa nije objavio, kao što nikada nije ni bila intencija, to oni uvek misle da vam treba neki alibi da bi nešto u stvari uradili zato što ne smete narodu da kažete šta želite da uradite. Ne, Aleksandar Vučić uvek kaže šta želi da uradi i to i uradi. Dakle, nema tu nekih skrivenih igara. I evo, umjesto da čujemo izvinjenje, da lagao sam, pogrešio sam, mislio sam, ali nije bilo tako, ne, oni nastavljaju. I kažu, ba ne, nego, ne, nije to hteo da kaže u subotu, nego ima sad godinu dana rok da ponovo pokrene taj projekat. Da je to neki ultimatum, kao i za Kosovo. Stalno. I to je takvo nepoštovanje ljudi, kao da ljudi ne mogu da se sete. Evo, danas je ponedeljak, šta je on pričao u petak? To je stvarno nepoštovanje ljudi i onda mislite zašto ljudi ne glasaju za nas. Pa zato što ih ne poštujete. I zato što oni to vide. I zato što ljudi nisu ni ludi, ni budale. I kada bi se drugačije ponašali prema ljudima, a ne kao da su zlatne ribice koje ne mogu da zapamte šta ste vi pričali juče, možda bi rezultati bili nekako drugačiji. Ali dobro, šta da radite? U svakom slučaju, što se tiče tog projekta, ja ću samo podsjetiti još jednom, jer nekako mi se čini da svi uvek zaboravljaju šta se to tada dešavalo. Ja kao predsjednica vlade nisam zaustavila taj projekat zato što sam mislila da taj projekat loš za Srbiju. Nikada nisam mislila da taj projekat loš za Srbiju. Upravo suprotno, uvek sam mislila da je izuzetno dobar za Srbiju i da je jedan od najvažnijih projekata u Srbiji koji će otvoriti ogromne potencijale, koji će mnogo toga dobro doneti Srbiji, posebno zapadnoj Srbiji, i koji znači drugačiju budućnost za Srbiju u 21. veku, za tu pobedničku Srbiju. Ali ono što se tada dešavalo, ja sam to nakon nekog vremena kada su trajali ti protesti, videla sasvim jasno, dakle kristalno jasno sam razumela šta se dešava. Sa jedne strane, stranci su verovali da će Aleksandar Vučić izgurati taj projekat uprkos protestima, uprkos tim pokušajima destabilizacije, zato što zna da je taj projekat dobar za Srbiju, i išli su na to. Sa druge strane, su finansirali te proteste i pomagali organizaciji tih protesta da bi oslabili Aleksandra Vučića, i time su zaista bukvalno hteli i jare i pare na tom projektu. Dakle, hteli su da oslabe Aleksandra Vučića značajno, i ne kažem Srpsku naprednu stranku, već Aleksandra Vučića, značajno da ga oslabe, a da će on zbog toga koliko je odgovoran to svakako izgurati, zato što se ne plaši protesta, nema problem da ljudi razmišljaju drugačije. Ukoliko je interes Srbije u pitanju, on će to izgurati. Tako da su znali da će se izgurati taj projekat, čime bi oni to dobili, jer to je opet zapadni projekat. Dakle, Rio Tinto je američko, australijsko, kanadska, britanska firma. Dakle, oni bi doveli taj projekat, a značajno bi oslabili Aleksandra Vučića. Ja to nisam htjela da dozvolim. Rekla sam, te političke igre, to ne može da se tako igra u Srbiji. Stavljamo mi pauzu, pa ćemo da vidimo šta dalje. Ali to je to, tako smo stavili tačku. Zato što ja nisam želela da dozvolim da na tako prepreden način oni u stvari igraju ovde igre u Srbiji, i na kraju krajeva ja i dalje mislim da je to odličan projekat za Srbiju. Ja sam putovala u London i sastavila se sa čelnicima Rio Tinta, i danas kada oni kažu oni su se u tajnosti dogovarali, nema ništa tajno. Mi smo se uvek ponosili time što radimo i kako radimo. Ja sam se nakon tog sastanka uključila u RTS da ispričam gde sam bila na sastanku, šta smo razgovarali na sastanku. Dakle, nikad ništa nismo krili od ljudi, ali onda sam ja u stvari, što bi se reklo, isključila struju na tom projektu,
isključila taj projekat, stopirala ga, zato što je to bila par excellence politička igra da bi se slomila kičma Aleksandru Vučiću. Ko je stajao iza tog rušenja Srbije, destabilizacije Vučića, zatvoreni su evropski koridori, a onda su napadali Srbiju, što ne omogućava slobodan protok saobraćaja kroz Srbiju. Da, mnogi su stajali iza toga, ali dobro, sada ovi koji su uzeli pare za to, oni se ponose. Ta situacija je sada prilično drugačija, zato što to tako ne može u ovom trenutku, mada nažalost mi smo izgubili mnogo vremena. Mi smo tu izgubili mnogo vremena. Mnoge zemlje su nas pretekle. Evo, Mađarska je uložila 500 miliona u subvencije za fabriku litijumskih baterija koja će preporoditi Mađarsku. Mi nismo bili te sreće. Na budućoj vladi je da odluči da li ćemo ipak nešto drugačije uraditi u tom smislu ili ne. Ja se nadam da hoćemo i nadam se da će biti dovoljno razuma. Opet, danas ne mogu da se igraju takve igre kao što su se igrale tada, tako da i ta vlada, verujem, će biti u drugačijoj poziciji, te političke igre. Nemamo problem i nikad nismo ni imali problem da nešto uradimo bez obzira na proteste. U svakom demokratskom društvu imate proteste, pa vi pogledajte danas i Francusku, pa pogledajte i Nemačku, mislim, kog intenziteta su ti protesti. Tu nemam problem, ako je nešto dobro za Srbiju, da mi to izguramo, bez obzira što je možda u tom trenutku nepopularno. I Aleksandar Vučić je Srbiju promenio zato što je donosio teške i nepopularne mere 2014. godine, 2015. Ali je izgradio jednu jaku, zdravu bazu za dalji rast. I mi plodove tog njegovog rada iz 2014. godine i dan danas ubiramo. To je bilo potrebno, bilo je neophodno. Bez obzira što se to ljudima nije svidalo, on je znao da to mora da se uradi i bio je dovoljno hrabar i dovoljno odgovoran da to uradi i svakamu čast na tome. Tako da ja sam iz toga mnogo naučila. Nemam ja problem sa tim. Ja sam imala problem sa tim što sam videla da oni politički, da oni zaista tu žele jari par. I da izguraju projekat i da na tom projektu u stvari slome kičmu Aleksandru Vučiću. Ja to nisam želela to da dozvolim. Čak je bio Tinto, ko se je držao rezervisano, nije ni lobirao u svoju korist. Tako je, zato što su znali, pa zato što su znali da će Aleksandar Vučić to izboriti. Da Aleksandar Vučić to se izbori sa ljudima. Tako je, to je tako. Ali sada više nije tako. I sada druga, sledeća, naredna vlada, nova vlada, ima potpuno nove uslove za tako nešto. Zato što toga više nema. Oni sada znaju da ipak postoje tu ljudi koji neće dati, nije problem da mi kažemo narodu kako jeste, ali neće dati da politički stranci uništavaju i destabilizuju državu, zato što znaju da će Aleksandar Vučić, bez obzira na njegovu političku sudbinu i na njegovu popularnost, uraditi nešto što je dobro za Srbiju, onda će njihovi šampioni, ti politički u stvari, da profitiraju iz tog dela. Tako da, toga više nema. Ti ljudi sada znaju, ipak to mora da ide tako i oni će na kraju krajeva, mislim, ne vjerujem više da će u toliko meri biti politički instruirani u to rad. Imamo, pošto da se vratimo opet na početnu temu, pošto je gostovanje i počelo sa dva videa, a rekli ste da je stiglo pregršt, ajde da vidimo još dva. Ćao, evo nas na čuvenom Lagatoru u Loznici. U pozadini vidite moje kolege i našu dečicu koja sanjaju svoj san. Trening je u toku, a ja sam nestrpljiv da im se pridružim jer su uslovi za trening fenomena. Nalazim se na Radan planini, gde će put asfalti da prođe po prvom banje za opštinu Bojnik, seo Dobru Vodu, gde će hotel da se pravi u Dobru Vodu. To je spas za naš kraj, zato zaposliće se mladi ljudi, ostaće neko da živi, poboljšaće turizam u opštini Bojnik. Eto, videli smo, da, hvala. To je to. Dakle, ovo je najlepše nešto što smo ikada mogli da uradimo, a to je da pozovemo naše ljude iz cele Srbije, da u stvari govore koliko su ti projekti, da li su i na koji način važni za njih. Ovaj put preko Radan planine je neverovatan razvojni projekat gde vi spajate Toplički i Jablanički okrug i spajate praktično
tri banje u Kuršumliji sa jednom banjom u Medveđi i Đavolju Varoš pride sa Justinijana Prima, odnosno Caričnim gradom. Dakle, vi predstavljate jednu neverovatnu turističku ponudu gde i u Kuršumliji, i u Lebanu, i u Medveđi, ovim putem. I zaista otvara nekako kompletno potencijal tog dela Srbije i tu već, ja mislim, ovo je vizitorski centar, centar za posetioce koji izgleda fenomenalno. Hvala vam što ste ga pokazali u Caričnom gradu. Se otvara već u februaru. Tako da je to, eto, to pokazuje koliko su ti tajkunski mediji i opozicija, kakve gluposti oni pričaju. E, to su snovi, to su bajke, to se nikad neće desiti. Pa neke od tih stvari se završavaju. Evo, ovaj Kablar Skywalk završava u aprilu. Kad god hoćete nešto da izradite, demonstracije su. Ali nisu tu demonstracije. Tako je, ali znate šta je tu zanimljivo? Što nisu tu demonstracije od meštana. Nego vam dođu ljudi iz Beograda i kažu ne dam Kablar. Izađu kablarci i kažu... Ne vidjeli smo onog seljaka koji je i protiv litijuma, i protiv izgradnje na Kablaru, i za mleko, i za traktoriste. Ti često razgovaraš s njima. I s tobom su obično isti ljudi, profesionalni demonstranti. Profesionalni demonstranti. Imate ljudi koji svaki na svakom sastanku po bilo kojoj temi ja vidim tako nekad neke iste ljude. Kažem, čoveče, pa zar nisi bio ti tu... Ne davimo Jadar, ne damo Rađevinu, ne znam. Otkud sad ti ovde? Ne damo mleko, ne damo pšenicu. Ni za jedne, ni za drugo. Da, na Kablaru, onda opet čovjek tamo na Kablaru. Čovjek, otkud sad ti na Kablaru? Ali dobro, šta da radite? Ali je to, zato kažem da je, recimo, nama su Kablarci toliko pomogli. Kablarci su ih bukvalno otrali. I rekli, pusti ti mene, da skloni se sa moje zemlje, sa moje dedovine. Nemoj ti da mi dolaziš iz Beograda da mi pričaš šta ja treba ili ne treba da radim na sobstvenoj dedovini. Ali recimo, ali to je takođe isto simptomatično. Nikad se, ja do sada nisam videla da su se oni bunili, ti ekolozi, zeleni, postali juče, zato što je politički moderno, ali da su se ikada pobunili i skrenuli pažnju na nešto što treba da se uradi, a nije su još uradilo. Ne, evo ovo jezero Međuvrš je 80% je mulj. 80% je mulj. Dakle, to je jedna ekološka katastrofa. I nikada niste čuli pod jedan, svi ti ljudi su bili na vlasti u 2012. godine, da su pod jedan nešto uradili tim povodom. Ne. Da su se javili i rekli, mi protestujemo zato što želimo da vi počnete da radite. Ne. Nego kad vi krenete nešto da radite, onda oni nađu nešto što im smeta u svemu tom. Hvala vam, nema više vremena, nažalost. Hvala vam što ste... Hvala vama i još jednom, zaista samo još jedna poruka, dakle, svim građanima, čitavom našem narodu, da molba da se uključe svi na svoj način u ove projekte, ovo je budućnost i ovo je zaista kvantni skok za sve nas, za našu Srbiju i da ispunimo ove snove. Jer ovo je ono što Srbija može, to su potencijali koje Srbija ima i ja verujem da ćemo mi to završiti do 2027. godine i svako od nas na svoj način da da svoj doprinos tome. Hvala. Svakako, hvala. Nastavljamo dalje vrlo brzo. Mi smo Expo iskoristili kao reč, kao pojam, kao nešto što će zahtevati od nas ogromnu snagu, izuzetan angažman. Za sam Expo biće nam potrebna podrška desetina hiljada volontera. Sve ljude iz svih delova Srbije ćemo pozvati na Expo u Beograd da pomognu, da uradimo to što je potrebno i da pokažemo da smo najbolji domaćini na svetu, da ne postoji niko ko sa nama može da se poredi. Ali pre toga mi moramo da radimo na onome što smo nekada nazivali ravnomernim razvojem, a sami smo znali da sebe varamo i da je to nemoguće. Ali pokušat ćemo da integrišemo celu Srbiju i da pokažemo da mislimo na svaki njen deo. I sada ćete da vidite samo jedan mali deo projekata, pri tome ću vam reći da od ove godine izdvajamo značajan novac na severu Srbije, u Vojvodini, za, na primer, pričamo najčešće o turizmu, dakle, za salaše,
ima ih mislim 93 kategorizovana, dakle za etno sela i etno kuće po centralnoj Srbiji, Kosovu i Metohiji. Dakle, do toga već ćemo da gradimo stvari koje ljudi nisu očekivali. Vidjet ćete ovde jedno potpuno novo Lebane, potpuno drugačiji Kablar, potpuno drugačiju i Staru planinu i mnoga druga mesta o kojima ćemo govoriti. Vratite mi samo na, dajte mi samo Ovčarsko-Kablarsku, bravo. U Ovčarsko-Kablarskoj klisuri radimo i ovaj Skywalk, kako ga oni nazivaju, i izmuljavanje, po prvi put radimo jezera Međuvršje u Srbiji, posle ćemo to da nastavimo na Borskom jezeru i na nekim drugim jezerima. Dakle, ovo otvaranjem puta do Požege, autoputa, oslobađanjem onakvog prometa na Ibarskoj magistrali, za nas je ovo otvorilo priliku da pokažemo kako izgleda Ovčarsko-Kablarska klisura, jedan biser južno od Čačka, veličanstveno mesto, i presrećan sam što smo tu mogli da pomognemo, iako da budem iskren, kao čovjek koji mora da uvijek vodi računa da previše para ne potrošimo, Ana je bila ta koja je ovo izgurala, ja sam na kraju samo prihvatio, shvativši da mi je džabe da se opirem. Tu ćemo bukvalno mnogo kapaciteta i mnogo dobrih stvari napravimo, da ćete biti ponosni kada odete u okolinu Čačka i izgleda čudesno. A ja, ovo je bila moja inicijativa, ne zato što manje ili više volim neki kraj, obožavam i Kablar i Ovčar i Lebane, ali znam šta ovo znači za Lebane, znam šta znači za jug Srbije, za Caričin grad, to je nešto što je iz rimskog perioda u malo mesta u ovom delu Evrope ostalo, dakle, ali idemo na uređenje celog grada i na most Carica Teodora i na novi vizitorski centar u Caričinom gradu, na autobusku stanicu, kompletno Lebane dobija. Želili smo da pokažemo, da ćete da vidite kako će jedno malo Lebane da izgleda sa sve hotelom Caričinim gradom, kako će da izgleda i kako će da bude potpuno drugačiji i promenjen život za Lebane u Jablaničkom okrugu odnosno na ovo danas. U istom tom okrugu, samo nedaleko od Lebana, tamo smo dobar put napravili do Medveđe, želim da to znate, radimo rekonstrukciju kompletne specijalne bolnice prema Sijarinskoj banji, tu se ide ka administrativnoj liniji, ka Kosovu i Metohiji, za nas iz tih razloga od posebnog značaja. Dakle,